banalne stvari. Zdravo živo. Danas ćemo pričati o odgovornosti. I to na predlog moje predivne gošće Nataše Vukoje, nekada uspešna košarkašica, proteklih više od 10 godina uspešnog kouča, praktičara rekonekcije i kundalini joge, koja živi u Španiji. Dobrodošla u naš studio. Bolje te našla i hvala puno na pozivu. E, a još mi je pored toga drago, molim kameru da raširi kadar, što su sa nama dva prava muškarca. Pa sad recite, ljudi, kad vas ovako najavim. Znači, Miljan Davidović, glumac pa i producent. Dobrodošao, Miljane. Bolje te našao. Miljan i ja smo igrali zajedno u seriji Od jutra do sutra. Jesmo, da. Doduše nismo se videli na snimanju. Ne, nismo delili kadar, ali ti si bio fantastičan, moram da kažem. Hvala. I ti si. Hvala. A zanimljivo je da je u tvom filmu, koji još nije doživeo bioskopsku premijeru, a hoće u maju mesecu, zaigrao poznati šampion u kickboksu u K1 disciplini. Tako. A to je Nikola Drobnjak. Dobrodošao, Nikola. Bolje vas našao. Hvala vam na pozivu. Jako je lijepo biti u društvu svih vas. Da. E, a moram da kažem da je Nikola Drobnjak ujedno i defektolog i zaposlen je u Centru za socijalni rad u Zvorniku. Tako je. Kad kažem zanimljivim, mislim za ovu temu, zanimljivim, a inače vrlo teškim temama, ti reci. Pa na referatu maloletnička delinkvencija, nasilje u porodici, a od pre dve godine, možda čak i tri, sam brakorazvod i sve ono što se tiče brakorazvoda, povere dece. Kome pripada dete i tako dalje. To su nam sve strašno zaista danas savremene teme kojima se ja rado bavim u ovoj emisiji. I pošto mi ovako istražujemo tu temu šta je zapravo srećna porodica, jer ima tako mnogo i toksičnih odnosa i razvoda i nefunkcionalnih i disfunkcionalnih veza. I šta je to dobra majka i šta je to pravi otac i kako da ispravimo ono gde su možda naši roditelji nisu znali bolje. Jer su živjeli u vremenu kada je trebalo se preživi i kad je kao sreća uopšte se nije postavljala kao pitanje. Pa evo da krenemo od Nataše Vukoje. Ti voliš da se baviš tom temom odgovornosti, svaljivanja odgovornosti. Više tom, da, kako prebacim odgovornost na nekog drugog, tako je lakše. Tako je. Sam lepo izabrala temu. A ovi što svaljuju odgovornost, ako ih ima u studiju, neka se odmah jave Centru za socijalni rad. Samo prosledimo dalje. Evo, imamo sve. Znači imamo ovde sve organe. Sve smo objedinili na malom prostoru. Tako je. Nataša, koliko svaljujemo odgovornost od drugog, da li smo spremni da prihvatimo odgovornost? Pa mislim, baš bi bilo onako teško reći generalno. Najlakše nam je da svalimo odgovornost na druge. Dobro, ja se bavim sad s druge strane tim temama i zapravo koliko preuzimanje odgovornosti zapravo obeležava naš život. Možemo da pričamo kroz sport, možemo da pričamo u kuhinji šta kuvate, možemo da pričamo o odnosu u porodici prema deci sa partnerom. Generalno mislim da je ključna stvar ukoliko želimo da živimo kvalitetno, preuzeti odgovornost, ako ništa drugo, za svoje postupke. A ono što se sve češće dešava, čemu ja svedočim, jeste da nam je mnogo lakše da upremo prst, ne, nije do mene, do tebe, mislim. Da. Tako da, s te strane, negde mislim da je vrlo važno i naši roditelji se nisu bavili, kao što si rekla, time da nas edukuju da je važno da svako stane iza svojih odluka, da svako preuzme odgovornost, da se pobrine za one stvari koje nisu dobre. I onda, naravno, ako vidite da to ne ide, onda dođete u Centar za socijalni rad pa se pobrinu ljudi koji znaju, koji su učili školu za to. I opet dolazimo do preuzimanja odgovornosti. Ja mislim da je to suština u životu. Da, da. Imam utisak prosto da kada bi ljudi stvarno, kad bi svako preuzeo svoju odgovornost i rekao pa da, samim tim i krivicu za neke odnose ili za neke situacije, da bi se ljudi mnogo manje svađali, da bi odnosi bili skladniji. Evo da pitamo stručnjaka za socijalni rad i za defektologiju, šta o tome misli? Pa gledajte, ja to poredim sa time da kao kod nalaženja izgovora. Uvijek je lakše naći izgovor za nešto što niste učinili nego preuzeti odgovornost. Tako da kroz moju struku to se jako često, da kažem, proteže. Možda za nešto što sam možda i najstručniji, to je za roditelje i malu decu koju pokazuju znake asocijalnog, antisocijalnog ili delinkventnog ponašanja. Knjiški primjer je i praktični primjer, upravo te svaljivanje odgovornosti, jeste upravo ti roditelji kojima je uvek za njihovu neodgovornost dece, uglavnom kriv ili neko asocijalno ponašanje dece, da krenemo od nekih
manjih problema uvijek krivo ili društvo, mislim pre svega na vršnjake, ili škola, ili nastavno osoblje. Danas se roditelji jako puno petljaju u rad nastavnog osoblja. Toga nekada nije bilo i nekada smo rađali se i postali mnogo bolji ljudi, za razliku od danas, odgovorni ljudi. Tako da od tog najranijeg uzrasta to krene. Zaboravio si da spomeneš državu koja im je također kriva pre nego što pogledaju zaista u sobstveni odnos prema svojoj djeci. Ja sam krenuo od tih nekih osnovnih stvari i na kraju baš sam zato i rekao društvo, ne na društvo kao društvo, nego društvo koje mi su okreženo. Nego baš tako ono vršnjačko društvo. Tako, ali to im se uglavnom posle vrati kao bumerang, jer ono što ne prihvatite odgovornost danas, ono što jeste vaša odgovornost, to vam se sutra vrati kao bumerang i sve ono što je to vaše dijete činilo i ono što vi niste htjeli da prihvatite, sutra vam se vrati kao bumerang upravo vama kao roditelju. Da, da. Miljana, šta ti o ovome kažeš? Ti imaš dvoje dece. Moram da kažem da svi imate po dvoje dece. Miljane, ti imaš ćerku od 13, sina od 10. Šesti i četvrti razred. Aha, e tako. Kako se tebi čini ova tema odgovornosti? Da, ja mislim da prvo treba razviti svijest o tome šta je odgovornost. Prvo, da se odatle krene, jer ako neko ne preuzima odgovornost, to ne znači da radi to namjerno. Nego jednostavno ne zna šta je to. Misliš, naviko je da se neko drugi za sve pobrine? Pa, ili tako, ali treba, to je psiholozi, svijest o tome šta je odgovornost, ja mislim da je to prvi korak. Da. Jer posle to kad ode, onda... Ali šta je, po tvom mišljenju, koju to svijest treba da imamo? Čini se zapravo da mnogi, sad ja ne želim da svaljam sve na muškarce, to će nam reći Nikola koji je u Centru za socijalni rad, ali čini mi se da nekako prirodno je majka se uvek pobrine za decu, osim ako je specifičan slučaj, nešto nije u redu s njom. Ali mnogi muškarci... Da li nisu naučeni jer su se majke za sve brinule kad su oni bili mali? Da li beže od odgovornosti? Da li imaš ti takav utisak? Ma nemam. Pa eto, i ako se majka brinula, znači ako ima muško dete, imalo je od koga da nauči. Tako da to nema veze sa tim. Kako da se nauči onda to, ta svest odgovornosti? Pa kreće od malih nogu. Kreće od toga da, ne znam, sam radiš domaći zadatak. Do trenutka dok ti baš ne treba pomoći. Onda... Vremenom to krene od discipline, od krevet da se namesti, da se uradi domaći, da se skloni iza sebe. Šta ti kažeš, Nataša? Kako se uči odgovornosti? Da, ja mislim da postoji jedna velika rupa u bazenu. Kad kažeš mora se nauči, ja kažem stvarno ne bi bilo loše. Mislim, vraćamo se, naši roditelji su jasno znali i mi smo jasno znali šta su odgovornosti. Ključno pitanje je gde se to izgubilo sad? Ja preuzimam opet odgovornost kao roditelji. Iz naših ličnih slabosti često imamo potrebu da prezaštitimo decu. Pa kao mi radimo milion stvari, pa je normalno i da ne namesti krevet. Pa je normalno i da ne podigne tanj, ono, da počisti za sobom. To se napravio sada u novom, da kažem, ono kao širi se svest, svi se menjamo. Mislim da smo skrenuli malo s puta, generalno. Mislim, pričam kao roditelj ja, jer gledam, normalno je da se podigne tanjir svaki put. Kako je moguće da moja ćerka ustane i ne podigne tanjir? Znači, ja preuzimam odgovornost jer joj nisam rekla 100 puta da ga podigne. Jer je meni lakše da uzmem i da podignem ja. I onda ja kažem, ono, kao kad bilo bi super da sad napišem u udžbenik šta su odgovornosti muškarca, šta su odgovornosti žene, šta su odgovornosti dece. I onda ja kažem, na taj način se uči. Ja duboko verujem da je ključna stvar ponavljanje, ponavljanje, ponavljanje do besvesti. Da. Kao što je da se uradi domaći kad se dođe iz škole, kao što je da se namesti krevet. Dete će svaki put kad uhvati moment da ne uradi, probat će da ne uradi. Da. Ali to je pitanje interesovanja. Kako ima odgovornost da pogleda na Instagram i okači story svaki dan u 6? Upravo to ne treba opominjati. Ali ja kažem, to je treniranje. I ja kažem, ali nema i lični interes da namesti krevet. Ali onda ja mislim da je tu uloga nas kao roditelja, a to se najbolje može primetiti kroz sport. Repeticija. Ponavljen. Ali se često mi umorimo kao roditelji. Ma daj, kao ne mogu, ja ću da uradim. I tu dođe do ovih stvari gdje pustimo, nemamo jasne granice, nemamo jasne instrukcije za decu i kao, pa zašto dete ne zna? Pa ne zna zato što mu mi kao roditelj nismo dali jasnu instrukciju. Nismo tražili to od njega. Ali dobro, da li je baš stvarno sve se zasniva na toj, da kažem, kućnoj disciplini? Moj lični stav, možda se neko neće složiti, ja sam potpuno sigurna da 95% stvari polazi iz kuće. Da. Ali u stara dobra vremena, ono što se nauči kod kuće, dođeš lepo u vojsku,
Pa da vidiš kako te nauče svemu. Eto vidiš šta će opet... Ako si nešto propustio kod kuće. Ako si slučaju nešto propustio. Sad će se služi vojska. Kaži mi, Nikola, dobro, ti si i uspešni sportista, kickbokser i defektolog, ali evo, pre svega me interesuje ova tvoja defektološka praksa. Šta ti kažeš? Gde su to roditelji propustili ili nastavnici da, kažem tako, disciplinuju decu kako bi kad odrastu bili odgovorni ljudi? Pa gledajte, ne možemo uvek se, nije sve crno i belo. Sivo je ono što kažu. Nije isto vaspitati dete prije 50 godina, 30, 20, 10 i danas. Složit ću se sa mojim kolegama, odnosno sagovornicima danas, da sve ide iz kuće. Jednostavno, ja sam opet čekati sistem, da sistem nešto uradi za nas, bilo koji sistem. Koliko god ja zvučao i koliko god ja bio u tom sistemu, mislim da nije realno. Smatram jednostavno, postavljanje granica, postavljanje obaveza, i ono što je jako bitno, volio bi se nadovezati na sport. Znate kako ja decu gledam? Onako kako je dete kod mene na treningu, tako i kući. Ako dete svaki dan kasni po 10 minuta, ono će čitav život da kasni. Ako to dete uzme kod mene jednu patiku je šutnulo tamo, drugu patiku je u treći ćošak, ono je kući aljkavo. Ako ja kažem uradite 10 sklekova, ja se okrenem kao nastavnik, nastavnici uglavnom kad vide uvek kad mi prepisujemo, mi mislimo da ne vide. E vi, a periferno vidim da je uradio 3. On će čitav život tražiti krivinu. Da. Tako da ja sam tu svoju struku povezao i sa sportom. Jednostavno, opet kažem, porodica i sve iz porodice, jer jako je bitno, kažu da se emotivni život deteta zasniva na prve 2, maksimum 3 godine deteta. A to su upravo godine kada deca najviše probijaju granice. I sad, kako tu onda postaviti pravu meru između toga da ne lomiš detetu ličnost, kako kažu, treba da menjaš ponašanje, i koliko ti uopšte u te prve 2,5 godine možeš zapravo zaista da disciplinuješ dete shodno razvoju njegove psihe? Pa gledajte, evo mogu gledajte, jako teško. Znate zbog čega? Često kažu psiholozi, ti ljudi koji rade sa decom, pustite dete neko gladni. Ali vi to dete koje je izgladnilo u praksi, morate da trpite 12 sati da vam skače po glavi. Gledajte, praksa je nešto drugo, a nešto tako je drugo. Znate, naprimjer, ja ću morati 10 puta da mu kažem vrati taj tanjir. Ili moja supruga. Hajde da mi ja tanjir vraću. Nemam danas snage za to. Nemam danas snage da mu to objašnjava. Imaš blizance. Blizance, tako je. Nama je bilo ko na traci. Jednostavno, ko na traci, jer svi blizance rode kao vrlo smale kilaže i na 2 sata moraju da jedu. Zamislite 6 mjeseci da vi hranite blizance na 2 sata. To je da. E onda je bilo jako teško jer mi nismo se znali ni povezati s tim blizancima jer jednostavno bila je kao traka. Samo su da jedu, da fiziološke potrebe obave i možda smo malo propustili u tom nekom vaspitanju. Ali dobro, vidi, niko nije savršen i stvarno i svako ko se i najviše trudi uvek će u nekom trenutku da čuje nešto što će ga uznemiriti, naročito kod odgovornih ljudi, a mi ovde koji sedimo to jesmo, i onda će misliti šta sam propustio. Dakle, nema veze šta smo propustili kad su deca imala 2 godine. Mislim, deca dugo traje i rad na njihovom vaspitanju i neki, da kažem, njihov rad na sebi. Miljane? Htio sam da pitam kod tog učenja odgovornosti kod deca koja nisu odgovorna, pa učenje. Način na koji mi to radimo, ja mislim da je ključno da ne proizvede strah. Da to dete ne krene da se plaši roditelja. Jer to me zanima, koji je način, a da ne bude preblago, a da ne bude prestrogo. To mi je stalno u glavi, jer kad mu vidim u očima da se plaši mene, ja sam tužan. Da. Ne treba biti previše strog, jer to onda hoće da napravi lično slabu kod deteta koji hoće svima da udovolji. Ja znam gdje je granica tu, kako se to... Nataša Vuko je... Meni je to interesantno, mislim, ja mogu sad pričam iz ličnog iskustva i s druge strane. Zapravo, ja duboko verujem da ono kao ponavljanjem stvari bez dodavanja emotivnog doživljaja. Ono što mislim da je generalno, ja prepoznam u sebi... Znači dresura. Tačno. Ne, nego da ne kažeš, ajde bre, ne, nego ne kažeš mu magarčino, jedna skloni to za sobom, nego mu kažeš, primetio sam da si opet ostavio cipele. Znam da tu treba tako. Ne mora čak ni to, cipele. To je ono, zašto mi ćerku zovemo sine, a sina konju? Znači, ne treba ni jedno ni drugo. Ali pazi, onda imamo, znaš kao, onda s druge strane ja gledam sa svojom ćerkom, znači, zna sve što treba da uradi. Znači, nju ponovila sam milion puta. Više, nema sad kao ja da razumem. Đurđa, soba, dobro, mama. Đurđa, znači,
I šta se dešava? Ja duboko verujem da mi emotivno učestvujemo previše i emotivno doživljavamo određene stvari koje su instrukcija. Ormar. Znači, a mi, kako je moguće da nisi, koliko sam ti puta rekao? I svaki put kad uđeš emotivno, dolazi do jednog skoka koji mislim da nama škodi najviše. Dete kao, evo, mama opet je poludela. Da, da, okay, da. Ona, sad ću da vidim ona ne prima informaciju kako treba. E što mi doživljavamo toliko lično što sam rekla 100 puta, a ona opet nije uradila. Znači, ček, ja, instrukcije jasne, soba, patike, zašto moram da ponovim 100 puta? Ili ako sam spremna 100 puta, ponovit ćemo i 101, nikakav problem nije. Ja uvijek kažem moje ćerke, ne možeš ti toliko da me izignorišeš koliko ja puta mogu da ponovim. Da. E sad, kad su u pitanju blizanci od 6 godina, idemo sad. Koliko je, čak i kad si defektolog i socijalni radnik i kickbokser koji mora da ima neverovatnu disciplinu, šampion pritom, koliko je moguće zadržati taj takt? Jer moramo malo da kažemo roditeljima da niko nije savršen i da svako ponekad plane i da ne možeš toliko baš da cinculiraš svima u svakom trenutku i svako doba dana. Pa gledajte, nije lako. Ali ja sam u kući onaj koji nije baba roga. Ja sam onaj u kući koji nikada ne viče na decu. Ja sam onaj u kući koji... koliko se danas sme pričati o kažnjavanju dece. Ali uglavnom nisam baba roga u kući. Pa dobro, kažnjavanje treba bude u skladu sa prekršajem. To je kao neko pravilo. A vi ti sad smisli kaznu u skladu sa prekršajem. Budi kreativan. Da, još nisu zakon taj porodični. Jesu izmislili ovaj porodični zakon. Tako je. Kad su kažnjavali, kazna je uvijek bila ista. Šta god da mu da uradiš, ja se baš sjećam. Šta je bila kazna? Pa šta je bilo? Danas možemo pričati šta je bilo. Reći, reći, reći. Nego šta su. Rud poneseš pa vidi, hoćeš onaj tanki ili ćeš onaj debeli. Skoro sam gledao. I možda ga izabere, i možda ga izabereš. Iz neke stare emisije sam skoro gledao deca, ne znam da vrtić ili prvi osnovni. I sad baš je to bila tema. I kao, da li ti tuku roditelji? Da. Pa kao, jel treba? Da, treba. Treba, kao, pa i zaslužio? Pa jesam. Pa jel boli? Pa boli. Jesi posle promenio ponašanje? Ali svi listom, svi njih 7-8. Svi, potpuno normalno. I to je, ja kad pričam ljudima da sam ja dobio batine do kraja drugog srednje, u školi, ne kod kuće. Kod kuće je to, majka je uvijek zadužena za te stvari, ali u školi. Za egzekuciju. U školi. Zato što moj otac ne ide u školu da pita kakve su ocene, nego prođe pored škole, pošto znate, nastavnik, isto je tako prosvetni radnik. Da dodam, bio je vojno lice. Pa bio je, da, rezervni oficir, ali je prosvetni radnik, u stvari. I on prođe pored škole i samo kaže, udri ga ko mojom. Da. Da. Ti dođeš u školu. I eto, interesantno, recimo, nije mi smetalo. Moram da kažem da si ti sa Grmeča, da si išao u školu u Sanskom mostu. Da si to tamo dešavalo, ti si iz Zvornika. Nataša, ti si Hercegovka. Ja sam iz Mostara, da. Da. Baš smo se lepo. Smo mi u Bosni snimali. Svi ste preko Drine. Samo sam ja iz Beograda. Ne treba prema svakom detetu primjenjivati istu vrstu sile ili prisile. To je isto važno da primetite. Ako je vaše dete hipersenzitivno, vi ne možete sa nekim koji je neosetljiv potpuno isto da postupate. Ma to je nemoć. To je nemoć. Kad dođeš u situaciju da, ne daj Bože, ma samo da ga ovako poguzi, udariš, to je nemoć. Ja ne znam, ja to kad bi uradio, ja bi... Ali to je isto vrlo interesantno. Da, to je vrlo interesantno s ovim što smo pričali malo pre. Čak ja gledam po sebi, kad dođemo od toga da povisimo ton i da kreneš onako. I to je nemoć. Zašto to radimo? Zato što se u tom trenutku mi ne osjećamo dobro i ne znamo kako da odreagujemo na bolji način. I onda kreneš nešto da povisuješ ton, vrištiš, ne znam šta. Zapravo je samo reč o nemoći. Nema ništa drugo. Tako je, tako je. Kad izgubiš kontrolu, to je uvek nemoć. I zapravo je najveća stvar samokontrola. Mislim, to je, kako da kažem, vrhunac neke mudrosti i duševnog mira. Kad ti možeš da imaš samokontrolu, ali da i dalje živiš u društvu, da nisi otišao sad na Tibet pa meditiraš ceo dan. Pa gledajte, danas je zaista, da se nadovežem, danas je zaista jako teško biti roditelj. Jako puno se pred nas stavlja obaveza, jako se pred nas puno stavlja finansijskih obaveza. Sve košta. Sve košta. I onda vi, naravno, da bi to ispratili, morate da radite. Ja, na primjer, posle nekog posla ili supruga, neću uvijek odreagovati isto sa decom na isti problem koji napravi.
Koliko puta neće, pa nema veze, pa ne moraju se liti sobe. Pa do, pa sreće sutra. Meni je uvijek bilo najgore da moraju nešto da uradi. Pa ne morate. Ali doće trenutak kad ja iz prvog, taj dan mi je bio težak. A pri tome, ono što, protiv čega se ja, pa ne mogu reći, ne borim se protiv toga, deca trebaju da budu zaštićena. Ja sam neko ko radi sa decom, često imam predavanje deci na temu maloletničke delinkvencije, antisocijalnog, asocijalnog ponašanja. Mnogo trubimo kroz različite vrste, kakvih god nevladinih organizacija, o pravima dece. Nikad nijedna organizacija se nije uhvatila o obavezama te dece. I onda svako dete danas zna svoja prava. Da. Ko smije da viče na njega, ko, kad može, kako da ga prijavi i tako dalje. Ali jako malo dece pitate koje su vaše obaveze. Pa dete se gubi koja je njegova obaveza. Tako je, tako je. Ja znam šta su moje obaveze i ja ih sa zadovoljstvom ispunjavam. Ne pričam sad o kućnim poslovima. Bilo koja vrsta obaveze, ja sam presrećna što imam svoje dete i što se o njoj u potpunosti staram i nikad mi ništa nije teško za nju ni u pola noći. Ali je pitanje sa kojim ja ponekad nju suočim, jer je velika devojčica, jer oni ne primete, oni to ne rade da bi nas nervirali. Oni to rade jer im je lakše, jer su zaboravili, jer su se zagledali u neki video. Ja možda i znaju da će to neko umjesto njih tog trenutka uraditi. I onda nekad, ponekad treba i njih da upitamo, a šta su stvarno tvoje odgovornosti i tvoje obaveze? Jer dobar broj naše dece su dobra deca koji bi želeli, ali prosto nismo im delegirali. Miljan je prije pomenuo, nije, izvinjavam se, prije pomenuo, a ovaj lepo se nadovezala, nije im prioritet. Prioritet im je da u 6 objave nešto, jer je to bitno i da vide koliko će to u 6 objavljeno na storiju biti propraćeno u tih prvih pola sata, sata, a ovo im je prioritet. Da. Ali opet se vraćamo do odgovornosti roditelja. Ja kažem, ja sam prvi put imala ovo leto sa svojom ćerkom razgovor, upravo ajde sednemo da vidimo šta su čije obaveze. Oni ne znaju. Da. Znači, mi smo seli i napisali ko treba da zaradi novac, ko treba da plati kiriju, mislim, to mogu da uradim samo ja. Da. I kada smo mi krenuli da čeki, ono, moje, ja kažem, okej, dolazimo do toga ko će da širi veš, ko će da stavlja sudove u mašinu. Tako. Ona je rekla, ja hoću. I šta onda, mi kao roditelji ne obavimo vrlo važan razgovor, vrlo transparentan i otvoren. Podela rada. Ko zarađuje novac u porodici? Ne može dete da zaradi. Znači, prirodno će preuzeti mama i tata. Ko će ne znam šta da... Ko će da izbacuje đubre? Kad je moja terapeutkinja meni rekla, kaže, nemojte, molim vas, vi roditelji što kažnjavate decu sa tim da iznose đubre. To je bre odgovornost, ko to đubre pravi. Nije to kazna. I to je sastavni deo učestvovanja u porodici. Tako je. E, opet dolazimo do preuzimanja odgovornosti. Da. Možemo da se također nadovežemo upravo to, šta su čije obaveze. Sjećate se nekada, mislim sjećamo se, ne sjećamo se ili se sjećamo, nije ni bitno, stara domaćinstva. Vi imate u domaćinstvu 50 ljudi živi. Imate jednog dedu, pa on ima dvoje, troje svojih sinova, pa sinovi imaju. I onda i upravo se ujutru ustane i kažu šta su čije obaveze. I kako je funkcionisalo? U suštini je zapravo preuzimanje odgovornosti. Tako, upravo ja mislim da su najskladnije. Ti danas iz današnje perspektive, kad svako ima manje više, najveći broj nas ima luksus da ne mora da živi u zajednici, ali mislim da su najsrećnije i najskladnije zajednice bile upravo one u kojima se znala hijerarhija i šta je čija dužnost i odgovornost, a i dan danas haos vlada u porodicama gdje se to ne zna. Miljane, ti si dete iz rata. Mislim, da, u Bosni sam, je dakle, divljao rat kada si ti bio u osnovnoj i u srednjoj školi. I osnovnoj i srednjoj. I otac pritom vojno lice. Znači, uslovi struja, kao što si mi rekao, dođe sat vremena dnevno. A bilo je perioda kad nema struje po 20 dana pa dođe sat vremena. I moram da kažem da su to prosto bila, tad smo svi morali da živimo u modu preživljavanja. Znači, niko se nije pitao je li neko srećan i da li je pukao i izgubio film. I to je razumljivo. Kaži mi kako je tad bilo odrastati i kako ti sad kao čovjek koji ipak živiš mirnodopski i možeš da voliš svoju decu na miru. Isto je bilo. Bilo još bolje. Ozbiljno. U kom smislu? U svakom. Mislim, bili smo nasmejani, svi smo imali istu količinu para, svi smo morali da cepamo drva, svi smo morali da ložimo vatru. Bili smo svi jednaki. Niko nije nosio Air Max, niko nije... svi smo imali bukvalno isto. Da, da, da. Znači, muka ljude vrati na osnovna podešavanja, jel? Navikneš ti brzo na to što su ratne okolnosti, to se navikneš za 2 mjeseca. Mogu da se nadovežem, ja sam isto dete koje je dete isto rođeno 3-4 godine prije rata, pa smo izbjegli u drugo mjesto. Tata je bio u zarobljeništvu godinu i pol dana.
I da, ti si upravo iz Zvornika, gde i dalje živiš? Tako, tu živim i dalje. Pre rata sam živeo u Banovićima koji su posle... Pa smo prešli u Zvornik kad je počeo taj rat. Uh-huh. Što kaže Miljan, složio bi se s njim. Mi smo tada imali samo jednu želju, da budemo svi dobro. Mm. A danas imamo milion i jednu želju. Od tih patika, od ovoga, od onog. Ja znam koliko porodice, možda Miljan sigurno se bolje sjećam, koliko je porodica živjelo, po tri porodice žive u jednom stanu. I oni su srećni, oni su svi zadovoljni. Da. Tako da i tad smo imali samo jednu želju, samo da budemo dobro i da se ti koji bi u ratu očevi vrate kućama. Tako je. Da. Mi smo brojali nekada i kod deca, kad dođemo dva, tri učenika su bukvalno na času, dođemo, ne dođe kući, mi znamo zašto nije dete došlo u školu, desilo se ocu nešto na tim ratištima. Tako da samo smo imali jednu želju, da svi budemo dobri i nismo se mnogo razlikovali. Da, i želja je bila da onaj ko se dokopa da ode do Beograda jednom u godinu dana da donese neku dobru kasetu, ploču. Da ima što da se pa da sluša. Ima kad dođe struja da se nešto sluša. Ili na video kaseti da se odgleda možda nešto. Nataša, sad, kako sad biti srećan kada imaš sve? Mislim da je to ono što savremena društva i savremeni, kad kažem imaš sve, ne, sad ne ulazim u imovinske razlike, mm-hmm. nego mislim imaš struju, imaš vodu, imaš da kupiš nove čizme, imaš da odeš na odmor. I onda ljudi zapravo dolaze u drugi apsurd, da to je traganje za smislom i depresija i nezadovoljstvo i podrazumevanje. Mm-hmm. Kako se sada nositi, a to je upravo tvoja specijalnost kao kouča, i kao joga, da kažem, instruktora, da upravo ljude dovodiš u sklad i da ih podsjetiš šta je sve važno u životu. Vrlo je kompleksno i vrlo se naslanja na Miljanovu priču. Mm-hmm. Mislim, moramo da razumemo da je naša istorija i naš period odrastanja i moj isto vreme rata jeste zapravo bilo jedno potpuno ignorisanje emocija. Mi smo živjeli dan za dan preživljavanje. Želim da budem srećna, želim kasetu i to je to. Moramo da razumemo da su naši roditelji živjeli u modu preživljavanja. Tako nismo se bavili, ja kako si se probudio, nešto te muči, šta je. To nije bila tema. I mi moramo da razumemo da se to vrijeme promijenilo. Mi više nemamo, postoji neizvjesnost, postoji, da kažem, neizvjesnost generalna u društvu u kom živimo, ali ne postoji životna ugroženost. Tako je. Ali mi još uvijek osjetimo to duboko unutra. Možemo mi sad da pričamo s ove tačke svi mi ovdje kao ne, nije, ali postoji taj moment. Ali nije bilo ni puberteta. Pubertet je bio ugašen. Niko te ništa nije pitao. I onda što mi se sad dešava? Ok, sad smo se malo ublažila ta tenzija životnog preživljavanja i mi se sudaramo sad sa tim, ej, ali ja nisam dobro, ali nemam pojma zašto nisam dobro. Ne mogu da ostvarim emotivni odnos. Ja ne znam kako da funkcionišem u emotivnom odnosu. Dođe partner pa traži nešto od tebe, ti ne znaš kako da daš to. Ali ti zašto? Jesi odgonetnula? Zašto imamo tu dilemu? Zato što imamo ozbiljne traume prošlosti. Vrlo je teško, kad kažem vrlo je teško, zahtjeva vrlo da budemo svesni, da razumemo zašto se zatvaramo u emotivnom odnosu, zašto vrištim na dete čim on uradi nešto drugačije. To su okidači kojih mi nismo upravo svesni. Upravo to. I to je ono što se radi na terapiji. E, to je to. Da otkriješ svoje okidače kako bi mogao da ih kontroliš. I šta se dešava? Sve je mirno, svi smo okej, imamo novac i možemo sve da priuštimo sebi. Osjetimo jednu rupu i prazninu i ne znamo šta ćemo sa tim. Ali šta ćemo sa mlađima koji nemaju te traume iz rata, koji su također emocionalno zatvoreni, ove nove generacije koje su totalno rođene u blagostanju, o kojima se mi roditelji brinemo 100%, mislim, osim onih koji su sami roditelji kod tebe u Centru za socijalni rad sa kojima se ti susrećeš, ali da kažem, svaki normalan roditelj želi najbolje svom detetu. Šta ti procenjaš, ajde da sad ne idemo filozofski previše, ako ima neko na ovo da se nadoveže slobodno, ali hoću da pitam, zbog čega deca najviše pokazuju ta delikventna ponašanja? Šta je to što mi kao društvo ili kao roditelji, kao porodica ne činimo da nam deca tako odu? Gledajte, 90, mislim, opet kažem, ja vam pričam, praksa i statistika u nekom mom radu. Da. Kroz, da kažem, moje ruke je prošlo oko 400 deci delinkventnog ponašanja za 10 godina. Različite vrste delinkventnog ponašanja. To već, kada kažem delinkvencija, već mislim na one koji su prekršili zakon. Ja socijalno ponašanje... Ili kradu, ili biju. Tako, za bilo koju, došli u zakonsku proceduru. Da. Tako, prošli, prosto rečeno, saslušanje u policiji. I na kraju, ako su došli do sudova. U 95% slučajeva, opet ono što se vraćam s nekog početka emisije, porodice. U 95% slučajeva su to deca čiji su roditelji ili alkoholičari, ili kockari, jako često razvedene porodice, jer jako i deca najčešće u svemu tome nije neka eureka da deca tu pate, ali tu deca najčešće pate posebno u prvoj godini razvoda roditelja.
u prvoj godini razvoda roditelja dete je na raskoraku. Iz jednog prostog razloga. Jedan od roditelja nije emotivno zadovoljio sebe. Jedan je roditelj krenuo dalje, drugi nije. Da. E, i onda preko deteta tu pravi tu barijeru. Tako da u 95% slučajeva, što se tiče delinkventnog ponašanja, to su te upravo patološke pojave u porodici. Da, Nataša, ili nasilje u porodici, zaboravio sam rezati. Nasilje, to je jako... Ili tako. Naučen model ponašanja, izvinjavam se, naučen model ponašanja. Mislim, znate, iskusne ste i dame i znate da u 99% slučajeva, to pokazuje i praksa, ako je postalo nasilje u porodici, to je sasvim normalan način funkcionisanja i tog deteta. Da. Evo, na primjer, kod mene u kući... Za njega je normalan, naravno. Za nas nije, jer njemu je to poznato. Njemu je to jedini poznati model komunikacije, dok ne upozna sebe bolje da to izmeni. Evo, na primjer, kod mene u kući bilo normalno da glasno pričamo i da se viče. Ali kod moje supruge, na primjer, nije. I onda ona kada je došla kod nas, pa vi vičete, ali nama to normalno. E, tako isto normalno neko da digne ruku i da je tu. I da na silu rešava. Tako je. Nataša, kako možemo mi to da prevaziđemo? Izvini, Miljane, ako imaš nešto, sveti se. Ali hoću da kažem, pošto ti si se također razvela, ćerka ti je bila jako mala, možda imala godinu, dve, i sad si ponovo u srećnom braku sa drugim suprugom koji je ovoga puta je stranac, živite u Španiji na Majorki i imaš malog sina sa njim od 4 godine. Dakle, kako i kao coach s druge strane, kako mi da prevaziđemo tu tešku situaciju koja je teška za svakog koji je u razvodu, naročito za onoga koji nije srećan otišao u novu vezu, nego je ostao da se stara o porodici, a da to ne bude i na štetu dece. Jer ako majka nije dobro koja ostaje sa decom, teško mogu i deca da budu dobro. Apsolutno da. I opet se vratimo, počinje sve iz porodice. Ja znam da će dosta roditelja posle ovog razgovora ili za vreme ovog razgovora reći, ali ne, ja sam detetu dala, ja sam se trudila. I ja verujem da svako daje najbolje što može jer je to u skladu sa kapacitetima koje imamo. I svako se trudi. Ali onako, ako pričamo o razvodima, ako pričamo o vremenu u kom živimo, uvek razmišljam ono paralelno, pomoć tražiti moramo. Da. Mislim, nemamo drugu opciju jer nismo najpametniji. Zahtevne su situacije. Ne prolazimo kroz razvod 16 puta pa da vi imate iskustvo kako ću sada reagovati. Prolazite kroz razvod koji je vrlo emotivan za svakoga. Pomoć stručnjaka mora da se traži. Ja razumijem, sad će reći, ali nemamo novac za terapiju. Razumijem da nemaju mnogi. Postoji centri za socijalni rad, ali razumijem. I stalno nam je lakše da prebacujemo. Postoji psiholozi u domovima zdravlja. Apsolutno. Možda je teško doći na red, ali treba da se potrudite. Vrlo je važno jer ne možemo da znamo postoje sve. Postoje online savjeti, postoje milioni teme. Načina. Ukucaš šta ako mi dete ima problem sa besom, na primjer. I sad vama izađe 10 tekstova na tu temu. Neki su možda glupi, ali neki će da vam daju odgovore. Ali opet dolazimo do roditelja, do preuzimanja odgovornosti. Ja prolazim kroz tešku situaciju, meni je teško. Kako ja da preuzmem odgovornost da pomognem detetu da prođemo kroz ovu tešku situaciju svi zajedno? Da li ću tražiti pomoć, da li ću se informisati na internetu? Ali još nešto je važno. Mnogo puta žene, ja sad sam žena pa zastupam žensku poziciju, ne potraže ni pomoć bližnjih. Znate šta, kao misle, pa eto, ako se seti, ona će mi pomoći. Vi kada ostanete sa jednim ili dvoje male dece i kada ostanete sa polomljenim srcem, pa možda često i na ulici ili bez prihoda jer ste se razveli, neophodno je da pozovete nekoga koji je miran i stabilan da bude pored vas. Da li vam je to sestra, majka, drugarica, pa i bivša svekrva. Bilo ko može stvarno oko dece da vam pomogne. Mislim, ne zato što vi nećete, nego zato što je vaš emocionalni, psihološki i fizički kapacitet, znači kad ne spavate, kad ste razdražljivi, vi ne zato što nam nije dobro, Snežana. Ali zašto je ljudima teško da traže pomoć? To je isto jedno opšte mesto. Kad ti je najteže, ti se ustručavaš da zatražiš pomoć. Zašto? Zato što smo vaspitani svi. Ne, ti sam, ti možeš, nemoj da tražiš pomoć. I prvi put kad dođeš u situaciju da tražiš pomoć, osjetiš se da si ili slab, ili manje vredan, da ne možeš sam. I sa tim se sreću žene. Negde smo istrenirane. To su ratna deca. Ja kažem, mene moj tata spremio za rat. Ja sam uvek šalila, ako imamo još dva rata, ja ću ga preživeti 100%. A da li me je vas pitao da tražim pomoć i da kažem, molim te, možda mi pomogaš? Pa nije. Nije mogao da se bavi time, nego je bilo spremije za rat. Tako da s te strane, ja mislim da kod nas žena malo moramo da, kako bih rekla, promenimo shvatanje šta znači tražiti pomoć. Na kraju krajeva to je ono što kad se priča ženska energija. Zašto su žene ušle u mušku energiju? Pa zato što su morale da se bore.
Ali tražiti pomoć, to je negdje ženska energija. Ne mogu sama. Slabo sam. I ne osjećam se manje vrednom. Ne osjećam se da sam manje žena. Ne osjećam se da sam manje pametna. Ukoliko te pitam, jel možeš da mi pomogneš? Tu je ključ. Ali to traženje pomoći često budi sve moguće slabosti koje imamo. I tu nastaje problem. I osjećaj stida. I neka bolje, ipak ću ja to da zasučem rukavi, sad ću ja to sama. A nije mi dobro. Onda se po ceo dan dereš na decu i posle te grize savest zašto si se na njih drala. A nisi je mogla drugačije, nisi mogla bolje. Miljane, jel ti to poznato? Ja se ne derem. Ne mislim se ti dereš na dobro. Ti samo glasno govoriš. Čekaj, jel tražiš pomoć? Iskreno. Pa kako, za šta, zavisi. Tražim, mislim, nemam ja. Meni je to normalno. Ako mi nešto treba, ja tražim, pa ono... A tvoj majci, je li imao ko da pomogne dok je opet bio na ratištu? Ne, ma ne samo to, nego inače u to vrijeme su majke, ono, bilo je neko ko je stub porodice. Koje su radile i za majku i za oca. Odatle se kreće, jer je to normalno. A ti, sad kako ti gledaš na podelu odgovornosti sa svojom suprugom za vaše dvoje dece? Jel si negdje se borio sa tim nekim možda onim što si naučio kod kuće da tata nikad nije tu i da je to okej? Okay? Sami oni to, oni sami raspodele. Oni tačno znaju šta od koga treba da traže. I ja, oni znaju gdje ja mogu da im pomognem, gdje može supruga. I oni uopšte, ako se guram nešto da pomognem što oni smatraju da je treba od nje pomoć, oni te slone. Mama će. Da, ali dobro, da li ste vi kao muškarci nekada osjetili prosto tu inerciju da kao, maš, jer ja sam primetila da zašto neki brakovi propadnu ili ne funkcionišu, pa to je zato što muškarac od mame pređe kod žene i podrazumeva se da će žena sve isto što i mama, da se u potpunosti brine o porodici i njima, nema veze čak i kada oni dobro zarađuju. I, mislim, ali to nije dovoljno, preko dece treba odgovornost da se dete vaspita. Nije stvar samo u tome da mu obezbediš da ide tri puta na letovanje i što kaže Mira Bobić. Ja opet smatram da dolaze neke, eto ja imam možda tu, ne mora značiti sreću, ali da dolaze te neke generacije koje zaista dele sa svojim suprugama obaveze, sve obaveze oko roditeljstva. Da. I odlazaka na trening, i rađenja domaćih zadataka, i kupanja dece. Ja stvarno 5, 6, 7, 8 mojih drugara koji su oko mene su, znam da učestvuju u svim tim nekim stvarima koji su nekada bili ne samo nepojmljivi, nego je bilo prije 40 godina sramota. Ti kupaš svoje dete kao da kažeš nekome u kafani. Ja imam stvarno zaista, ali opet imam jako veliki krug ljudi, jako su ponosni što to radi. Ja sam ponosan što sam bukvalno prvih pola godine ja kupao svoju decu. Ja držao onako, znate, ono, blizanci su, rode se sa 2 kg, 2 kg i 400, to su skoro duplo manje bebe nego bebe kad se rodi jedna beba. Ja sam ponosan na to što sam u tome učestvovao i možda čak i uzimao više. Završio sam i tu srednju medicinsku, bio sam pa imao sam i tu neku praksu. Pa još si tako zgodan, vidi. Još i oko dece pomaže, još i zarađuje. Pa, idealno. Mogu bi se oženiti. Kakva šteta što si oženjen. Dođe kući Miran kad se izlupaju tamo u ringu i onda istres. Izlupaju mene. Nema ništa lepše nego kad dobijete i kad date. To sam ja stavio. Da ne odemo predaleko. Ipak, znači, uzmite nekog ko se bavi borilačkim sportom za partnera. On se prebije tamo negdje s nekim, pa ste vi mirni. I dođe Miran kući. Nema porodičnog nasilja. Sad ćemo da vidimo šta će da bude, pošto je napustio. Jer sam ja govorio, nemoj više, molim te da se biješ. Jeste. Sad treba da prođe neko vreme, baš me zanima. Prestao si da treniraš. Gledajte, ja sam prošle godine osvojio poslednji veliki turnir na koji nisam do sada učestvovao nikada. I to koji je to olimpijske igre za neolimpijske sportove. To je combat game i bilo je nas 8 najboljih boraca sveta. I tu sam uzeo srebrnu medalju i bukvalno posle svetskog prvenstva srebra, evropskog prvenstva bronza, profesionalnog prvaka Evrope, uzeo sam medalju i tu. I bukvalno jedno veče smo sedeli, poslednje veče kad smo završili smo snimanje Megdana, tad smo se i upoznali to veče. I zamislite tu energiju kad je on mene, bukvalno kad sam u njegovim očima, Miljanim očima, prate, nemoj više da se baviš time. A ti upravo na tronu, na vrhu sveta. Jeste, ali opet kad je... I dođe ti Miljan. Ali zamislite, mi smo se to veče prvi put videli. Ti treba da prestaneš sa tim. Zašto? Ja gledam, zašto ti me... Ja sam već, imam 36 godina, taj sport nije profitabilan sport, imam jako puno, ne živim od tog sporta.
živim od posla, od nekih drugih, od trenerskih obaveza. Ja čovjek koji me prvi put vidi, brate, prestani s tim. Ja stvarno tada sam odradio samo te olimpijske igre za neolimpijske sportove i kad sam odlučio i naglas rekao da završavam karijeru, Miljanu sam javio prvo, e, ja završavam. Miljane, zašto si mu rekao da mora da prestane da se profesionalno bavi kickboksom? Pa ne znam, zato što ima i druge kvalitete, što da ga lupaju tamo. Znaš, da... On je igrao kao glumac. Da li bi mogao ovako javno da kaže da li ima glumačke kapacitete, ali da slaže ako nije problem? Pa on je, zato što da kažemo našim gledalcima koji su se kasnije uključili, da je Nikola Drobnjak igrao u filmu Megdan koji je producirao Miljan Davidović, ja inače glumac. Ja sam bio izvršni producent, a producent i pisac scenarija Aleksa Balašević. Sin Đorđe Balašević. Sin Đorđe Balašević. Divno, jedva čekamo film. Da, i ja. Sigurno je zanimljiv. Pa ja sam gledao prvu ruku montaža i moram da priznam da je više nego zanimljiv, odličan. Ja sam gledao i je to poslednja ruka. Da. I to je priča o momku koji sticajem okolnosti mora da uđe u te borbe K1, na MMA i šta se MMA. Da. Da, da, da. Eto, sad malo da kažemo, da objasnimo, taj sport MMA je jako popularan, čak i dobro plaćen. To znači mešovite... Mix martial arts. MMA je taj sport... Mešoviti i borilački sport. Tako je. Tako je. Morate da objedinite dve, tri veštine. Ja bi opet da se ogradim, da ne pomislovi iz MMA gledaju ovoga priča o našem sportu, ali da, tu morate da objedinite tri, četiri sporta i taj stand-up, odnosno kickbox, i da objedinite tu brazilsku jiu-jitsu i to možda judo. Tako da je plaćen je, ali verujte mi, nije toliko plaćen. Kickbox nije plaćen. MMA je tek nedovoljno plaćen, jer zaista... A udaraju te u glavu i svuda i doživljaju. Bolje da se bavite fudbalom u četvrtoj ligi Francuske nego da budete u vrhu MMA sporta u Evropi. Pa možda se neko naljuti, ali bolje se bavite fudbalom u četvrtoj ligi Švajcarske. Da. Dobro, je li ti mama pričao, nemoj sine, molim te da ideš da ti razbiju glavu? Ja sam do sada imao 130 mečeva. Nijedan jedini moj meč nije Sanja majka gledala. Jest jedan, ali jednu rundu gledala prije 6-7 godina u Zvorniku i nikad više nikad ništa nije gledala. A ja sam samo u crkvu zapali sveću. Ja je razumem potpuno. Pa da. Da. Ja ne bi to mogla. Mama i sin, pa to je odnos. Pa ne samo to, mislim, ja kao roditelj. Pa nisam voljela ni bivši muž da se izlaže riziku, a kamoli dete da se izlaže. Pa gledajte, posebno kod mene je to specifično, jer ja moje roditelje nisam pripremio na to. Ja sam trenirao 11 godina, 11 godina sam trenirao odbojku i sa 24 godine sam počeo se bavim kickboksom. Ustavno onako, ajde da kao malo eto te trbušnjake napravim. Od tada napravim 130 mečeva, jer je to bio šok za moje. Da sam od mene gledali od 8. 9. 10. godine, to bi bilo nešto drugo. Međutim, i jako je težak sport za roditelje, jer u našem sportu niko ne uživa. Kogod te voli, neće doći da te gleda. Zato nakupimo se, igraju futbala, pa dođu svi gledaju tog nekog. Ovo niko ne gleda. Užas. Kogod vas voli, ne voli da vas gleda. Zamislite koje je to potreba. Strašno. Ovo je dobro što si prestao. Dobro je što ima više ovih što nas ne vole. Miljane, što ti imaš da dodaš? Čime se, kojim se ti sportom baviš? Ja se... Ciklizmom, ja se izvinjam. Izvini na indiskretnom pitanju. Ne bavim se nijednim sportom. Ponekad trčim, to mi prija. Ali pre svega psihički. Što se tiče sportova, volim skijanje, ali to je... Ne, šalu na stranu, nisam to htjela da ti pitam, nego sad imaš dvoje dece, a i ti si dete iz kuće gdje ste bili ti i sestra. I ti si prvo muško dete u ne znam koliko kolena i generacija. I sad kako ti vidiš budućnost svoje dece? Naprimjer, ja sam shvatila da sam, iako činim sve i živimo u bezbedno vreme, gdje nismo životno ugroženi, hvala Bogu, i nekako svaki dan se iznova pitam da li sam dovoljno dobra majka i nekako šta će od te dece da bude. Da li imaš ti neku projekciju šta bi, gdje ti njih vidiš, gdje oni sebe vide, da li strepiš za njih? Ne. Znam li se vidi ovaj, sve je suprotno. Ne strepim stvarno. Oni su dobri, vidim da su odgovorni, preuzimaju odgovornost. Dobri su u školi, nadam se da neće da odu u glumu i u K1, a drugo... Sve ostalo je okej. Dobro, dobro. Znači ti, to što si otišao u glumu, što si beše studirao? Geografiju? Da, jednu godinu studirao geografiju. I onda si odlučio da postaneš glumac. Šta su ti roditelji rekli? Znam, u naše vreme to se smatralo za rizično zanimanje. Ne, nisu. Bilo je ono, trebalo bi da se završi neki fakultet. Aha. To je bilo važno. Pa sam onda upisao geografiju, pa...
Vi ste izbegli iz Sanskog mosta, da. Preselili se u Novi Sad. Da. To je bilo sigurno teško za tebe ili... Tu je najgore stalna promjena sredine, razreda, novi ljudi, prilagođavanje, upoznavanje. E, to je u stvari najgora stvar. Da. Ne ni lova, ni gdje živiš, ni da li živiš na Strunjači, nego to što stalno iznova i iznova, taman se namestiš iznova. Jer sam prvo smo Banja Luka, pa Kikinda, pa Novi Sad, pa opet Banja Luka, stalno neka. Da. E, toga mi je. Da. Dobro, ti si sad obezbedio svoje porodice da žive na jednom mjestu. Jel? Da, jesam. Dobro, da. To je lepo. I nadam se da će ostati. Da. Kako kreću stvari u svetu. Uh-huh. Mada je, evo, mi smo, bar ova trojka je spremna. Osim ako te iz Hollywooda ne pozovu. Čim pukne mi, to je to. Ako te ne pozovu, ako te ne pozovu iz Hollywooda da tamo zaigraš u nekoj produkciji, pa pogledaš i porodicu. Da. A ne bi ja mogao. Ja ne bi mogao da živim nigde van Srbije. Uh-huh. Van ovih naših prostora. Što? Pa ne znam, pokušao sam. Bio sam 3 mjeseca u Australiji. Ima love, ima posla, ima svega, ali način na koji mi trošimo naš novac tamo ne postoji. To je. Ja sam jedva čekao da dođe kuće. Ja da sam ono neka vlast, ja bi svakom ko želi da ode platio, ja kao država bi platio, evo ti idi 3 mjeseca tamo, da vidiš kako bi se 90% od njih vratilo. Da, želela bih da se vratimo posle na temu novca i obilja, jer je to velika tema i Nataša, znam da si se i time bavila, ali hoću malo da se vratim odgovornosti i svaljivanja odgovornosti na onog drugog, odnosno aboliranja sebe od odgovornosti. Pošto radiš na razvodima brakova u Centru za socijalni rad, šta je tvoje mišljenje, zašto se ljudi toliko zakrve kada odluče da se razvedu? I koliko vidiš tu zapravo patologije? Pa gledajte, složili smo se, rad na sebi. Vi kad dođete u Centar za socijalni rad, mi vama kažemo, podnesete zahtjev za razvod braka, kažemo došli ste na mirenje. To je tako zakonski naziv. I oni tu odmah već krenu, kakvo mirenje i tako da. Centar za socijalni rad je, nažalost, posljednja stanica. Do tada nikada nisu tražili pomoć kod nekih osnovnih, prvih, nekih drugih, trećih problemskih situacija. To je već plafon i to je već utemeljen razvod braka. A šta su to prve, druge, treće situacije? Pa upravo ne znam, može biti ko prosti reveš, može biti ko donosi novac, može biti, jer većina žena, opet i moja majka jedna od tih, ja uglavnom pričam iz iskustva, je promijenit će se kada dođu deca. Da, za i muškarca to misli. To je priča uglavnom od, jer ipak majka je tu u porodice i dan danas ili da li je to bilo pa, u ratu. Pa da li se danas... promene na bolje? Pa gledajte, redko se promene. Ja mislim da sam se ja jedin. Možda sam na se gore. Možda na to, promene se još manje su kod kuće, više idu u kafanu i počnu se bave raznim sportovima. Da, ne idu negdje gdje nisu išli do tada. Ali jednostavno to razumijevanje, jer gledajte, opet volio bih da vam kažem, jako mali procenat je razvoda brakova što ljudi najčešće pominju sa preljubom. Mm-hmm. Preljuba je možda na 4. ili 5. mjestu. Nego zbog čega se razvodi? Pa ili je to patologija u vidu alkoholizma, kad imate nekog čovjeka kući koji pije, maltretira vas i ne donosi vam novac kući. Mm-hmm. Znate, nije duplo golo ko u dominu, imate troduplo golo i šta ja tu sad razumijem? Meni je malo tužno. Ja kad to čujem, meni malo sve nešto krene da boli iznutra. Da li smo stvarno došli do toga da je najveći broj razvoda zbog toga? Da, u našoj, ćemo u našim brakovima. Prostorima... Nije mi okej, ne osjećam se dobro, nisam... I kad mi dođemo do toga da su to najčešći razlozi, malo sve krene da ne mogu da udahnem. Mislim, to govori o realnom stanju, da je to osnovni razlog za razvod. A zamisli koliko je bilo pre signala da smo trebali još ranije da se razvodimo. Da, ali u našim, nažalost, naročito manjim sredinama, jako mnogo ima alkoholizma u muškoj populaciji, jer neki stručnjaci kažu da je to zato što se oni ne obraćaju psihologu za pomoć, nego idu tamo da zaborave u kafani i onda danas, sutra, drugo, manjak društvenog života, ništa se ne dešava. Slažem što nije opravdanje, to je samo analiza. Može bi, gledajte, ravnoteža je u životu najbitnija. Ni manjak društvenog života, ali i višak društvenog života stvara probleme. Tačno. Tako. Tačno. I ako vi imate mogućnost pa da idete tamo, kao na primjer u velikim gradovima, višak tog vremena, također potrošnog vremena, je isto problem. Yes. Sve je u toj nekoj ravnoteži, generalno u životu sve je u ravnoteži. Mm. Ali gledajte, i pored tih, gledajte, muškarci
opet praksa pokazuje, muškarci se ne obraćaju, oni idu s drugarima i rešavaju tako te neke svoje probleme u alkoholu. Kod žena, da li ćete se složiti sa mnom, a nadam se da hoćete, žene to potiskuju. Skupo mi je da dam, na primjer, termin kod neuropsihijatra ili psihoterapeuta 20-30 eura, ali daću za nokte 10-15 eura, 20, što će mi dati ad hoc trenutno rješenje problema. Ili ću kupiti mnogo nekih stvari. Upravo. I tako ću izliječiti neke svoje probleme. Meni je mnogo drago što muškarac priča ovo. Pa i nisam jer, neki muškarac. Vrlo je važno jer smo čuli prvo da muškarac misli da će rešiti probleme ukoliko ode i napija se. Znači, ajmo krećemo od toga. Znači, mi već identifikujemo da imamo problem. Ne, on beži od problema. On ga ne rešava, znači, samo ga zaboravlja. Znači, već smo krenuli u kontrasmeru. Mislite onda druga žena dođe i kaže ne, mnogo mi je skupa terapija. A imamo sve za trepavice, za nokte, za pramenove. Najsređenije žene su kod nas. Za feniranje. Znači, to sve košta. A onda dođemo i kažemo terapija nam skupa. E onda dođemo do prioriteta. Ček. Šta je u ovom trenutku najvažnije? Da dolazimo do toga da mi kad imamo problem, nećemo da preuzmemo odgovornost i da kažemo ne, ovo je čaša, ovo je problem, ovo je, da ga nazovemo pravim imenom, nego mislimo da ćemo raditi sve to okolo i kao bit će nam, zaboravit ćemo na naš problem. Ne rešava se i zato dolazimo do nekih faza koje nisu okej. Obraćamo pažnju na spoljašnji faktore. Uh-huh. Čak imate banalniji primjer od toga. Plomba je skupa, kaže 20 eura. Da. Jer plomba se ne vidi. Da. Razumete, unutrašnjo se ne vidi. Da, i vi unutrašnjost nećete da ulažete. Ne pričam ja da smo svi takvi. I ja sam donekle takav. Svi smo mi takav, svi mi krenemo od sebe. Jako malo obraćamo pažnju na unutrašnjost. Ako su nam kola zagrebana, prije ćemo to srediti nego otići kod doktora zato što nas boli možda stomak. Tačno, i to je greška, to je pogrešno. Tako je, ne obraćamo pažnju na u nas. Kamo li mentalna higijena i radna sve? Ni na fizički, ni psihičku unutrašnji mir, nego više na taj spoljašnji. Miljana, a koliko ima toga da možda ipak očekujemo, pa to bi žena mora to, pa muškarac mora to, pa to opet prebacujemo odgovornost na nešto što su uverenja, a ta uverenja ne stoje. Ja ne znam. Ja sam u svojoj porodici gledao jedno, gdje je majka imala te obaveze, u stvari 80% obaveza. Uh-huh. A sad kod mene je drugačije, ali ne namjerno, nego jednostavno se tako dogodilo. Ja sam naučio u svojoj kući da perem suđe. Uh-huh. Mislim, za mene je normalno da perem suđe. Da. Za mene je normalno da jedan dan ja, drugi dan supruga, bilo šta, oko bilo koje stvari u kući. Nemam s tim. I da peglam, i da perem, i da... Ono što je generacijama tvojim, mojim, naročito ljudima čiji su očevi bili ili vojna lica ili gdje to doktrina i nepokazivanje emocija oprani od emocija ili su učestvovali u ratovima kao što su bili vaši slučajevi. Obično mi smo povukli neke, da kažem, emocionalne praznine. I da li si ti se upitao šta je to što je tebi otac, što si ti želeo da dobiješ od njega kao neku bliskost ili podršku, a što bi ti sad morao da daš svojoj deci? Si utvrdio šta je to što ti kao otac treba da pružiš svojoj deci? Naravno, osim finansijske podrške. Mora da... mislim da mora emotivna podrška da bude. Da se ne stidi otac da kaže ponosan sam na tebe. Jer to, mislim da to mnogo znači za dete u odrastanju. To, ponosan sam na tebe. Odlično si ovo uradio. Ta vrsta podrške. Mi smo odrasli na onome, nije dobro, daj Bože. Kako, stalno, to me recimo izluđivalo. Kako može Srđa tamo, a ti ne? Upoređivanje sa drugima. To smo svi imali. A meni to, nemam ta interesovanja. Današnja psihologija, kako te kažem, propisuje da nikako ne upoređujete decu sa starijim, mlađim bratom ili sa nekim drugim. Nikako ne upoređivati decu. Pa jeste, slažem se. Ja sam neko koji je isto... Moji su također prosvetni radnici. To je nekako prokletstvo djece i prosvetnih radnika. Da. Šta si dobio? Neko četvorku. Šta je dobio Mićo? Peru. Da izvinete i Mićo i Peru. I onda sam ja danas pokroz svo to poređenje, to, znate kako, što kažu, put do pakla je popločan najboljim namerama. Tako i roditelji. Su isto vjerovatno time misli da me probude, da ja budem bolji. Ali to je najgora stvar jer ja danas se borim sam sa sobom zato što se i dalje takmičim.
ja se i dalje takmičim, ajde u sportu što se takmičim, ja se takmičim i u nekim drugim stvarima za koje, hvala Bogu, smijem sebi priznati, pa ne bi pred širim auditorijom vam priznavao, ali i dalje se takmičim i u čak i neke sfere koje me ne zanimaju, kako on to što to nisam ja. Da. To je upravo taj propust poređenja. Ne porediti. Ali to ti krade energiju, krade ti mir. Ali sve to bilo za najbolje, kad ti razmišljaš, sve to bilo za najbolje dobro, jer da. Uvijek može bolje i da. Nikad nije dovoljno. I to svi imamo. Mislim, svi mi koji smo bili u sportu, meni je to ono bilo fascinantno kad sam zaključila, aj što se boriš sam sa sobom, nego se boriš još sa drugima. Ja, i opet nismo neki genijalci. Veliki. Ne. Da. Kako genijalci? I što je najgore, znam sve sam, i što je najgore u situacijama sad kad nemaš s kim ni da se porediš, ni da se boriš, kao boriš se sam sa sobom i nigde nisi zadovoljen. I opet sebi nisi dobar. Nisi dovoljen. Uvek može bolje. Da. I to su mama i tata što si slušao celog života. E pa sada cela industrija coachinga i psihologije i psihoterapije se upravo ubi da ljude ubedi da sebi objasne da su dovoljno. Jer ja vidim da najveći broj i veza i brakova upravo pada na tome što i ljubomorne scene, zato što pojedinac za sebe misli da nije dovoljno dobar. Kad za sebe misli da nije dovoljno dobar, on je uveren da ni ovom drugom nije dovoljno dobar, iako ovaj drugi u njemu vidi sve najlepše. Savršeno, da. Da li, kako, kao coach ili kao praktičar joge, savjetuješ da to prevaziđemo? Da prihvatimo sebe, da shvatimo da smo dovoljno? Ili da postanemo dovoljno? Imamo tu faza dosta, ali prvo da prepoznamo da smo u toj unutrašnjoj borbi i da prepoznamo da kad sam pored muškarca ili pored žene ili pored partnera, nebitno kog pola, da prepoznam kad se javlja moja slabost, s čim se borim, kad mi treba pažnja, zašto se osjećam loše, šta mi je to još potrebno, zbog čega mi je potrebno, šta je to što me boli. Kad ti prepoznaš to, onda shvatiš, ček, ja sam ovdje u borbi sama sa sobom, ne sa čovjekom ili sa ženom koja je preko puta mene. I tada shvatimo da imamo ozbiljan paket. Znači, i mnogi to ne žele. Mnogo mi je lakše da tražim pažnju od drugog i da mislim da je neko drugi kriv za to što se ja osjećam ovako kako se osjećam. A zapravo je to moja unutrašnja borba i konstantno potreba za priznavanjem. Ovo što tata nije rekao, super si, odličan si, ja sam tu. I dođemo do toga da onda nama i dan danas u 30-im, 40-im, 50-im godinama i dalje samo treba podrška da neko kaže, e, ti si baš super. Odlično si to uradio. Odlično si to uradio, a onda samo zapitaš, a je li mi to ikada tata ili mama? Jesam to čuo ikada od tate ili mame? Pa ne, nego može bolje. Vidi kako je Pera uradio, a ti nisi. Da, da, i ljudi to često rade zato što da bi decu motivisali i podstakli, a zapravo ih baš ubijaju u pojam. I drugo, ne treba svakom detetu da se ponovim od malopre, ista vrsta ni podrške, ni podstice, niti prekora. I evo, verovali ili ne, vreme nam je isteklo, pa još samo da damo Nikoli Drobnjaku reč, da nam ti kažeš i kao socijalni radnik, defektolog, ali i kao šampion u kickboksu. Šta ti na ovo kažeš? Kako čovjek sam sa sobom, i kao muž, i kao otac? Pa gledajte, jednostavno, morate biti na ti sami sa sobom. Većina nas, ja prepoznam sve svoje probleme, ali koliko sam spreman da radim na tim problemima. To mi je najveći problem. Ja sam svjestan svakog svog problema. Ja znam zašto sam ljubomora na jednu situaciju. Zašto sam, kad kažem ljubomora, ne misli se samo na partnera, misli se na hiljadu drugih nekih. Jednostavno morate, jer gledajte, svaka terapija alkoholizma, narkomanije, znate kako počinje? Dobar dan, imenovaću sebe, nije problem. Dobar dan, ja sam taj lečeni alkoholičar, lečeni narkoman ili tako dalje. Da priznate da imate problem, tako je, da priznate da imate problem, da treba neko da vam pomogne u tom problemu. Po meni su to najbolji stručnjaci, kažem, lijepo ste prije rekli, osloniti se nekoga iz porodice. Ali jako teško ljudi iz porodice mogu objektivno da vide problem. Oni zauzmu stav. Oni zauzmu stav i oni će po cijenu tog stava da urade i preko neke stvari, preko onoga i neće vas zaštititi. Vi ćete se opet osjećati loše. Mislim da je pomoć stručnjaka jedna od najbitnijih stvari u svemu tome. To kažu danas da je skupo. Skupo je da vi odete... Evo, u Beogradu smo, na vodi da popijete danas sa prijateljem po dva, tri pića. To je po meni skupo, a toliko vam košta jedan čovjek koji je 4 godine u psihoterapiju potrošio. Ja upravo sada treba da od februara krenem na porodičnu psihoterapiju, da upišem posle dugo godina razmišljanja. Da postaneš terapeut. Da postanem tako, da postanem terapeut. Dug je to put, da se razumemo, ali pre svega kako bi pomogao sebi, jer ja ne mogu pomoći drugima ako pre svega ne pomognem sebi. Tako je. Miljane? Postoje dve ključne reči.
Pokajanje i oprost. I tu je sve. Da. Da bismo mogli da preuzmemo odgovornost i da ne upiramo prstom onog drugog. Hvala što ste bili na Hype televiziji, a vama hvala što nas gledate. Ako ste nešto propustili, pogledajte na YouTube kanalu Hype TV, a pratite nas i na našem portalu i na društvenim mrežama. Prijatno i doviđenja. Male stvari.